Ovdje imam 1,5 kg svinjskog stomaka i seći ću ga na manje komade. Evo ovako, i tako ćemo iseći sav svinjski stomak. Meso sam isekla i sada ću pripremiti marinadu. Za to mi je potrebno litar vode koju ću sipati u jednu šerpu i 150 g soli. Uključit ću šporet i sačekati da voda i so proključa. Dok čekam da voda proključa, ovdje sam pripremila tegle u koje ću ređati meso. Prvo ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Sada ću ređati meso u tegle. Ovu sam teglu napunila i idemo dalje. Kada sam napunila tegle sa mesom, stavljam po čen belog luka u svaku teglu. Voda je proključala, sos se istopila i sad ćemo to sve naliti u tegle. I sa ovako vrelim prelivom punim tegle. Teglu nalijete do vrha da prekrije meso i tako odredite sve tegle. I na kraju tegle zatvaram sa novim i čistim poklopcima. U jednu veću šerpu stavljam na dno krpu i poređat ću tegle unutra. Nalit ću sa vodom do visine poklopca. Ovakvu šerpu poklopit ću sa poklopcem i staviti na šporet da se kuva 3 sata. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo fino da struji i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako ću tegle ostaviti sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su odstojale preko noći i ja ću sad otvoriti jednu da vidimo kako je to ispalo. Evo vidite kako izgleda meso, marinada i meso kada je pustilo svoju masnoću, kako se fino to sve lepo steglo. Poklopac je dokaz kada ulegne ovaj gornji deo da je to lepo naleglo i da je povuklo vakum i da nema vazduha. I tako možete da držite dugotrajno. Sada ćemo otvoriti da vidimo kako to meso izgleda. Evo, sad ćemo otvoriti teglu. Evo, meso sam izvadila, vidite kako lepo izgleda, izuzetno lepo miriše i sada ću iseći. Odlično je. Evo, iseći ću i ovo drugo parče. Pogledajte kako je to predivno meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i omiljen prilog i uživajte.
Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo slaninu od svežeg svinjskog mesa. Idemo! Ovdje imam 1,5 kg sveže slanine i prvo ću je začiniti. Dodat ću 2 kašičice soli, bibera pola kašičice, kašičicu bosiljka, 2 kašičice crvene slatke mlevene paprike, kašičica kurkume, dodat ću i usitnjena 4 čena belog luka i sve ću to utrljati. I evo utrljala sam začinu u meso i sada će mi trebati 1 kesa za pečenje. Meso stavljam u kesu. Odozgo na meso poređat ću iz 6 suvih šljiva. Dodajem i 2 lovorova lista i punu šaku oprane lukovine. Meso stavljam na tepsiju od rerne i odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena pečenja naše meso je gotovo. I ostavit ćemo ovako da se potpuno ohladi, najbolje preko noći. I evo meso je ostajalo preko noći u frižideru da se dobro ohladi i sada ću ga otvoriti. Otklonit ću suvu šljivu i lukovinu, ovako sa strane. I izvadit ćemo slaninu iz kese. Pogledajte kako lepo izgleda slanina, izuzetno lepo miriše, pogledajte i donji deo i sada ću je iseći da vidimo kako je ispala. Preseći ću slaninu na pola. I sad ćemo iseći da vidimo kako ona izgleda. Pogledajte kako je to lepo, izuzetno je ukusno, mirisno, fantastična priprema za slaninu. Možete je koristiti za pripremu raznih jela. Možete je koristiti za pripremu pasulja, sarme, podvarka, a možete je ispržiti sa jajima ili ovako iseći na šnite, uz mladi luk i lep sir i uživati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo carsko meso iz rerne. Idemo! Ovdje imam 1,5 kg sveže svinjske slanine i sada ću vam pokazati kako da je ispečete, a da bude sočna i mekana. Prvo što ćemo uraditi, napravit ćemo nadev za nju. Za to nam je potrebno 2 kašičice crnog krupno mlevenog bibera. Onda mi je potrebno
usitnjen lovorov list, njega ću staviti pola male kašičice i stavit ću 2 male kašičice soli. To ćemo sve promešati i ovdje imam jednu glavicu očišćenog belog luka koju ću sada usitniti u presi. I tako ću sad dok ne usitnim sav ovaj beli luk. I kada sam usitnila beli luk, sada dodajem 3 supene kašike vode da bi to sve lakše sjedinilo. I sada ćemo sve to ovako promešati da se lepo sjedini. I kada smo pripremili nadev, sada ćemo ovaj komad mesa uzeti ovako tanak nož i zasići, napraviti proreze. I tako ćemo na više mesta to uraditi. Ovako s ove strane i ovde sa ove strane napravite proreze. I kada smo zasekli ovako meso, uzimamo sad ovaj nadev i stavljamo u rupice. U ovo gde smo zasekli, evo, gledajte koliko, što dublje da zasečete, da lepo prodre ovaj nadev unutra u meso. I sada ćemo sve napuniti sa nadevom. Ovako samo ugurajte unutra. Evo idemo dalje, punimo. Vidjet ćete, ovo će dati fantastičan ukus mesu. I ovako sada sve dok ne popunite sve ove proreze ili rupice. Sada nadev punimo ovako u ove zareze sa strane. Isto ovako ugurate što više i tako ćemo sada odraditi sve komplet u krug mesu. I sada na kraju nam je ostalo da ovaj nadev uzmemo i dobro utrljamo u meso sa svih strana. Evo ovako je ovdje i kožu i sve ćemo to sad lepo utrljati. I sada meso stavljamo na aluminijumsku foliju i ovako lepo ga upakujemo sa svih strana. I sad ovako pripremljeno meso stavljamo u pleh i nosimo u rernu na 180 stepeni da se peče sat i po vremena. I evo, posle sat i po vremena pečenja, sada ćemo otkloniti foliju i da vidimo kako ono sada izgleda. Sve kad smo otklonili foliju, nosimo u rernu na 180 stepeni da zapečemo pola sata sa ove gornje strane, pa ćemo okrenuti i donju stranu pola sata isto peći. I evo, posle prvih 30 minuta pečenja zapekli smo sa gornje strane i sada ćemo okrenuti i zapeći donju stranu, u stvari kožu. I sad kad smo okrenuli, nosimo u rernu isto 180 stepeni, 30 minuta da se fino zapeče. I evo, meso je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. I evo, meso je spremno za posluživanje. Veoma je sočno, mekano i aromatično. Možete ga poslužiti uz pečeni krompir i uz vama omiljenu salatu i da uživate. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da napravite ovo carsko meso iz rerne. Prijatno!